Milenko Marković iz Pridvorice bavi se i proizvodnjom sušene lavande. Milenko, evo, možda malo da poznamo naše gledaoce. Dugi niz godina boravak u Švajcarskoj, čitav život, vratili ste se u Srbiju, u rodno Pridvorice, da kažem tako, i započeli ste i borovnice i lavandu. Zašto lavanda? Pa lavanda je neki probni projekat, rečeno je da ona ne može uspeti ovde. I onda, koja je ovo malo parčence, da baš da probam, da ne kažem inat, nego onako. I evo, kako vidite, jako, jako uspešna. Mislim, njoj ne treba neka posebna nega, niti je zalivam, niti je štitim od insekata, niti je prihranjujem i ja to takva je kakva jeste. Prelepo sve izgleda, moramo da kažemo, ovo cvetno i miriše ova lavanda. Koristi se i u hemijskoj industriji, i farmaceutskoj i kozmetika, dakle, svuda ima primjene. Gde vi šaljete i evo sad je u onom punom cvetu? Pa ja to prodajem privatno, da kažem, pošto nisam zanimljiv za te malo veće kompanije koje se bave proizvodnjom kozmetičkih proizvoda i to. Mala je ovo parcela za sve to. Ali privatno, mislim, isto iz komšiluka, Palanka, najveći deo Beograd, ide taj suvi cvet i onda se to pravi, one kesice, za ormariće i tako, to je... Dobro, sada je u punom cvetu, kada je berba ove lavande? Pa sad ovih dana, čim završim sa borovnicom, odmah krećem u lavandu i to je to. Nije zahtevno da se ono uzgaja? Nije, baš kao što sam ih i rekao. Niti traži vodu nešto posebno, niti traži zaštitu, niti prihranu. Verovatno bi to još lepše izgledalo da sam se malo više potrudio, jer jednostavno ne obraćam pažnju, samo održavam ovaj međuredni prostor i to je to. Evo vidimo na suncu, svakako tu su i pčele, svakako i dobro za njih i za oprašivanje ove biljke, ali i za pčele, pa moram da kažem našim gledovicima da ovde, pored lepog mirisa, čuje se izujenje pčela. Jeste, ja mislim da su sve pčele u krugu od, ne znam, 3, 4, 5 kilometara, sve su ovde. Hoće li biti još površina pod lavandom? Pa dvoumim se još, ali najverovatnije da hoće. Još neki hektar i po ovde u produžetku, pa da postanem i malo zanimljivi, da kažem, ovim većim proizvođačima hemije i kozmetike i to. Nadamo se da će se vaša želja ostvariti. Hvala.